Sugrađanin koji je bio uredno parkiran u Novom Sadu danas je imao neprijatnu situaciju kada je pokušao da se isparkira žureći na aerodrom. Naime policijski automobil u kojem nije bilo vozača parkiran na ulici blokirao je izlaz sa parking mesta. Prema rečima ovog sugrađanina koji se požalio našoj redakciji nakon što je sačekao 4-5 minuta i niko se nije pojavio, pozvao je policiju da reaguje. Policajac se pojavio u vrlo kratkom roku i potom od sugrađanina kako nam je ovaj rekao, zatražio da izbriše fotografije koje je napravio na parkingu. Kada je on to odbio, zatražio mu je iz koje je potom uslikao podatke, a zatim odvezao policijski automobil. Nadamo se da naš sugrađani neće trpeti posledice, jer je ukazao na nepropisno ponašanje policajca.